Za koga dušo spremaš ti to? Kome mesiš? Za koga? Koju baku? I kog deku? Daću ti evo. Izvolite. Pa neće ti da sediš tu, zlato, kako hoćeš, ne može, nije zgodno. Mora da se stoji. Hoću šerpicu? Dobit ćeš. Evo šerpicu. Izvolite. Ovako. Ovako kao pip. Ja ću da ti pomogu. Evo ovako, kao pit. Ja jesam, evo, vidi. Vidi. To je pita za koga? Za baba Javorčicu? Za nanu? Za tatu? Pita za tatu. Dobro, idem da sipem. A šta da ti sipem? Zejtin? Evo ga, evo ga, evo ga. Izvolite. Molim, i drugi put. Mogu li ja da mesim malo? Može, hvala.